posljednja runda Svisa, Lukavečko Lovro i Slunjski Anđelko. Hey.
Modesto. Moram mi girati Standard King. Ono, tamo, ne. Šta li je to? Jer imaš još koji se odliči? Koliko ti? Tri? Pet? Djelo, masok će. To je to manje. Jabuka, naranča, vitina. Imaš, moraš i pijati. Alpo, optiman, spelan masok. Naranč. Daj meni isto. Nemamo da peram, da ostavi za mene. Thank you.
Samen efekt delen. Širokaj. Samen. Samen. Sinto. Evo imam. Scrap Dragona. Bilo bi highlight. Ali ja nema Scrap Dragona. Znači ovo džuna. Samen efekt. Mama, až si im boši, logira se. Nemoj mati primat cigarete. Ok, mogu sad. Mati, nemoj samo kako se prizgo. Mati, ne. Ajde. Kaj razumiješ? Kako? Za 200. Tri karte ulici. Sad su četiri. Tri pa sam se znao sam. Mogu prebaciti tarif. Ali sve jedno tražiš. Ne? Gle, ti targete šijene, ja mogu na njega, njega da je strašan, ti opet da pelaš ovog ona. Samo target, ali da, znači, ne mislite, tak? Nisam ja, on je. Kaj mi radite? Da, ne. Starost na padu. Šijena. Ideš kaj na vada aktiviram? Štikaj, gledam mišće. Ali hvala mišće. Dobro, ništa. Stepovi i kao sranje. Dobro, ništa. Če je mi mati, koliko kartu ruki imaš jednu? E kaj mi si napopolio? Ne sve. Ja si prvo sam. Ne, je li tako? Čekaj. Ja ću se prijeti. Može malo brže. Monster Reborn? Ne, brije, gledam. Može. Da. Tri karte. Ne. Jebate. Trebamo samo šira kaj. Evo što pobjedio. Vodi mire. Šira kaj. Nekvip, nebaš, sedam.
Kaj je to? Maga tamo, negiram, ide strano. Kaj? Negiram efekt, ide strano. Koji? Ako imam pesak, svi se moram. Ja imam dvije. Da, ide, okay. Samo na nje, dok on, samo on bez strane, ok. Niš. No, igram ga tamo. Ja no, igram ga tamo na Horneta, on ne uništi, ali dolazi Dragonfly efekti, tak? On je na filmu. Maga tamo negira Horneta, evo. Pa ne znam ja. Kaj sam? No kaj, pa dve rečenice su kaj čiteš tri. Dobro, nekaj. Ne možeš igrati na Magatamu na Hornetu. Zato? Zato ona može negirati aktivaciju spela, aktivaciju trepa ili aktivaciju monster. Efekta od monstera. A ovo nije monster više. Ovo nije monster. Ali on se senda u groblje i onda je... Ja, ali on je već... To je spell kartu. Možeš igrati samo... Čekaj. Ali monster je on svika kako on ide u groblje. Kaj, ne. On ide kao spell u groblje. Ne, ali aktivacija. On ide kao spell u groblje. No i... On hita je spell dok se ne rezolva njezin efekt. Ali aktivira se u groblje efekt. Ne. Na fieldu se. Na fieldu se. Pa ne piše dok je ona u sendenu. Ne, veze. Tako ti je ruling, to je spell i ne mreš ga moga. Novo stvarno retardino najbolje. Oček, kako ona ide u grubi? Ok, ali nema. Centiped, dobro, centiped. Na Horneta, Hornet, Graven, to. Da? Je. Dobro, da kaj? Probavljamo pilost. To si mogel odmah napraviti. Čekaj, mogu sam pročitati. No, pa moj. I to je prva.